Dobar dan, drago mi je da ste došli na ovu konferenciju za štampu. Mislimo da je ona veoma bitna zato što ćemo predstaviti jedan segment koji je jako bitan i koji je u stvari integralni deo Infanta, a to je alternativno stvaralaštvo u Novom Sadu. Ideja je bila da kroz projekat Altness Art pokušamo da predstavimo na pravi način alternativnu scenu Novog Sada, međutim, zbog situacije finansijski, nažalost, to nismo uradili u onoj meri i na onaj način kako smo hteli, ali su bar ostali neki delovi tog programa koji ukazuju da Novi Sad posjeduje ozbiljne potencijale stvaralačke u tom smislu i da bi i grad i Republika i pokrajina mnogo ozbiljnije trebali da baci pogled na ovu vrstu stvaralaštva, zato što ono omogućuje da sve ono što je nova ideja, što je drugačije, dođe do izražaja i da to vremeno naravno postaje nešto što je mainstream, ali nove ideje su sigurno ono što ukazuje na to kakav će taj mainstream biti i kog kvaliteta i na kom nivou. Mi smo hteli da, znači, predstavimo i likovnu i performans scenu i ulični teatar i sve drugo, međutim, to se svelo naravno na nekoliko programa, znači imamo dva programa koji će biti u najavi Infanta, to su ulični programi, imat ćemo jednu izložbu koja je jako interesantna ovde, znači koja se zove Susret, o kojoj će pričati Višnja Žugić, i naravno imamo muzički program koji treba da bude na letnjoj sceni, naravno ukoliko bude kiše, onda će to sve biti u našoj sali, tako da smo i tu našli rešenje. Ja bih mogao samo još da kažem da ta alternativna scena, nažalost, u poslednje vreme ni u Novom Sadu ne dobija pravu podršku u smislu i mogućnosti da taj izraz dođe do izražaja, ali isto tako i u finansijskom, a rekao bih čak i na nivou pokrajine, a posebno na nivou Republike, vidimo po poslednjim konkursima da ta scena nije podržana i u tom smislu Infant čini napor da ukaže na te potencijale i da u vremenu kada se Novi Sad sprema da bude ili postane Evropska predstavnica kulture, da ukaže na ovaj segment stvaralaštva i na to da on treba na pravi način da bude uključen u sve ono što su stremljenja prema Evropskoj predstavnici kulture.